I pozdrav svima, moje ime je VanjaGamesHD i danas ćemo snimati Carrefour Sale Simulator 2023. epizodu broj 6. Znam da meni dugo nije bilo, ali kao što smo mogli da ispratite sami kao što sam napisao, ako se ne varam da sam napisao, nadam se da nisam zaboravio, jeste da se kuća renovirala i da sam imao još nekih obaveza da završim, pa prosto nisam snimao i evo je prva prilika da snimimo nastavak, uskoro kreće i nastavak Minecrafta najverovatnije, također i najverovatnije ću snimiti internet kafe, znači to ću verovatno početi da snimam, vidjet ćemo. Također trebalo bi i Call of Duty World War 2, tako da ne blebećem dalje, ajmo da nastavimo gdje smo mi stali, idemo da pokupimo smeće, opa, gdje smo, tu smo, ubacio ovdje smeće. Ovo auto ne prodajemo, tamo imamo nekad naša dva auta, ajmo sve ovo da sad strpamo, imamo 100.000, ne znam da li da ih berem, a praću ih ručno za XP, op, što neće u Rickverts, evo ga u Rickverts, to se traži, op, op, ovo sam platio, ovo je opasan džip, neki veliki, malo je olupan, ali, ajde bre, jedva ide u Rickverts. To mi se ne sviđa kod njega, ali dobro. Ajmo da ga uglavimo tu. To se traži. Ugasi. Evo ga tu, tačno u kantu sam ga parkirao. Ne veze. I ajmo sad ovog da preparkiramo. Biće tu dosta zarade. Opa. Evo ga, pali je. Ajde, okreći se. Kao da okreće šleper, a ne kamionet, ali dobro. Dobro. Trebalo dobije damage na glupu ogradu, što je samo pipno. Ajmo. I ovog ćemo staviti tu. Tako. Ajmo sad da otrčimo u auto repair i da pokupimo ove stvari. I već je mrak, pa super. Presrećen se. Imamo i ovdje dva ista auta, ali... Ajde, ne sjećam se ni za koliko sam ih kupio, toliko dugo nisam ulazio u igricu. Ubacu i van. Zanima me, koliko sam istražio? Op, da neće svanuti sve dok mi ne odspavamo. Tako da, nema veze. Parkiraj. Ugasi. Trči. Ajmo, trči. Trči, trči. Nemam plaćene račune, morat ću da platim račune, glupave. Ali to kad zaradimo više stvari. Ušto je bilo. Ovo je baš bilo. E tako. I ovdje može lagano još jedan auto, ali nećemo. Ono nećemo da mu dobro. Pa ajmo danas. Ništa danas, možda sutra, možda preko sutra. Splatit će sve do jutra. Prvi put da je pun rezervoar, ko bi rekao čuda da se veselim. Ja malo i da pevim da se veselim. Čudno baš da je pun rezervoar na mom rezervoaru. Op! Ala drifte. Ala drifte je ludak, možda ćemo i njega da prodamo kao što ste pisali u prethodnim klipovima. To su prošlom videu. Da dobijemo više pare i da kupimo neki jeftiniji koji će manje da troši. Ajmo, otvori se. Sezame, otvori se. Imamo 100.000 kod sebe, što nije malo. Obićemo da vidimo da li nema negde suprema, da ne verujem. Nismo mi te sreće, naravno. Ajde, prespavi više, koliko ti treba, ko nova godina. Evo ga, svanu, konačno. Car market is open, ali ajmo prvo da obiđemo ovaj. Idemo se. Šta nas ne čeka? Dobar drift. Nema ništa. Supra, supra, supra. Nema je, nema. Dobro.
je nemoguće naći. Bukvalno je nemoguće. Na kraju kraja da dođeš samo do bunta. Idemo do car marketa, dobiđemo tamo da nema sutra. Koliko sam čuo da se ovaj auto može jako puno se dobije, onaj kao stari američki, sad ćemo da vidimo da li je to istina, 73.000, mi ga možemo prodati za jako dobre pare, tako da, ajmo da tražimo za 65.000, evo, 65.000, a, može. Ok, njega ćemo da otaramo na ovaj mesto za parkiranje i begamo u Arac. Znači, sad smo se ovaj vremenu što se tiče vozila. Sada, ako ne dođemo do 400.000, ja stavim. Ti ga ovaj, šte žuriš, šte se pretičeš? Kad smo se sad tu parkirali, ajmo da počistimo ovo, tačno tu i ovo tačno tu. Ovo ćemo da otvorimo, za sad neka tako, tab, i idemo malo da ih prebrišemo, da zaradimo koji XP, ne znam ni koliko imamo. Ovo će da potraje ovo čišćenje, ali dobro. Hajde, da vidimo i to čudo. Evo ga, jedan XP. Imamo 199 od 250, sljedeće upgradeamo ovaj sunđer, to. Znači, prvo idemo sve ovo što košta 1 XP da upgradeamo. Ovo je baš prljav, koliko vidim. Koliko je još posto prljav? E-car, panel, u 60% imamo mi da ga ovako peremo ceo dan. No, bit će on dobro. 100% čim ga ja ovako čistim. Koliko se smanjuje njemu prljavština, eto. Ok, po 5%. Ajmo mi da ih stavimo na prodaj, pa kad dođu ovi kupci, mi ćemo tu još da glancamo i ribamo. Ovako. Imamo... O. Stavit ćemo ga za 55. U stvari za 50.000 novci je auto. Evo ga. Njega ćemo tako, ovog ćemo isto za 50.000. Novko kuća. Dobar kao drug. Evo ga. Realno svi bi da ga kupe. Idemo ovog, stavit ćemo za 55.000. Kako šta da stavimo? Originalni kilometri. Nikad nije vraćen ni jedan km. Evo ga. Da vidimo dalje, ovog ćemo da stavimo za, ne znam, dajmo 45.000. Solidan auto. Evo. I ajmo da vidimo po šta su ovi došli. Aha, dobar dan gospođo. 50.000.
26. Moramo malo da povećamo, na primjer, 35.000. Daj, 6, ne. A vi, gospođo, koliko nudite? 30, ovo je već više. Možemo li doći na 37.000? 37.000? Dobro, 35, to je malo više od onoga što vi nudite. Eto ga, gospođo, vaši. I ajmo malo da nastavimo da ribujemo druga kola. Ova je bila srećna. Tuturu, turu, turu. Dobar dan, gospodine, vidite, vi dolazite po vaš auto, mi ga sređujemo, malo je olupana, nema veze. Još malo samo da ga očistimo, sekunda, gospodine, budite strpljivi. Izvolite. 28.934, ja tražim 36.000. Evo ga, može li za 36? Može li? 35.000. Može za 35? Ne, ti znaš svoju cenu. Marš mi iz lokala. Uuu, šta ga je ljudi za ovo, nisam ni video. 45.000. 21. Sekunda, gospodine, vidim da ima dosta mušterije, pa da provjerimo koliko nudi, možda neko više, neko manje. 20.000. I gotovo. A vi, gospodine, ajde, molimo svi nešto više. E, pokušam s vama. 33.000. 33.000, ajde, dobra je ta cena. Low price. A vi, gospodine? Ede, molim vas. Za 16. Mrš, bre, low, boleru, mrtvi. Marš mi odavde. Vi, gospodine, da li želite za... 20... Za 30.000 i vaši. Evo ga. 30.000 i vaši. Tu si low bowler, očito, svima je jasno ko dan. A ste navalili na ova vozila? 30.000. I tvoj je. Za 30.000, ajde gospođe, ajde. Za 25.000 i vaš je. Ti znaš svoju cenu, mrš. Gospodine, da li želite za 25.000? Ajde, za 25.000. Evo ga, ovaj daje najviše, 25.000. Ajde, molim vas, vredi toliko, verite. Eto, vidite kako znate, vi najbolje. 50.000, 21, zapamtit ću te. A vi? Koliko? Koliko vi nudite, gospodine? 19.000, ti si najgori, marš, low bowleru, stoko. Idemo dalje, idemo dalje. Dvima, da li ovaj nudi više? I ovaj low bowler, mrš mi iz salona. E, malo da vam prebršem auto, gospodine, sačekajte trenutak. Samo sekunda, da dobijem XP na vaš auto. Ajde, evo ga. Da, počeli smo pričom, evo ga. Rekli ste 21.000, da li može za 30.000? Da li vam odgovara? Dobro. 29.500. Mislim da možete toliko da odvojite. Gospodine, verujem da možete da odvojite 26.999. Evo ga, brate, možeš toliko da odvojiš. Što si? Ajde, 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 uzmi, nosi. Dobar dan. 28.000. Dobro, a vi, gospođo? Ako si low bowler, ne želim to da otmem, da znaš. 31.000. Možeš malo više. 39.000. 39.000. 35.000.
9000. Ajde. To. To se traži, gospođo. To, pametno smo. Pametno ste odlučili. Ajmo malo ovog da očistimo ovaj strani američki koji smo platili 70 i nešto hiljada. I ne sjećam se koliko sam imao para u prošloj epizodi, ali dobro. Možda više, možda manje. Ali dobro smo prošli. Da vidimo koliko XP-a imamo. 208. Sad 209. Načekat ćemo se ovog XP-a. I to baš, ali dobro. Ovo je čak dosta i čist i neoštećen, što je najbolje, što je najjače od svega, samo je malo prljav i to je to. Ništa strašno. Što je zapravo i dobro. Ajmo da ga očistimo iza. Ovog nisam ni vozio, što je najjače od svega, tako da ajmo da sedemo u njega. Enter. Opa, a se čuje. Evo ga, spreman je i on za prodaju. Drop. Tablet. Web page. Tu. 65.000, jako on traži 75. Tražit ćemo 100.000. Evo baš da vidimo. Da će da ide za 100.000. Nov auto nikada nije bio u salonu. Evo ga. 100.000 ko kuća. Big sale. Koliko su ti računi, ajmo da vidimo. Ako je za nešto za 2000 fazon, tako nešto mogu da platim. Ovde bills. 11. Eto. Rešili smo se i toga. Ajmo da zatvorimo. Pošto jako ružno izgleda kad piše računi da se mora i platiti, ali dobra, ajde. Idemo sad. Idemo, žuri ovaj auto. Idemo. Vatra bukvalno izlazi. Opa. Opa. Vatra izlazi. Tu su. Evo. I ajmo da prespamo našu noć, naše jutro, naše sve. Tum. Čekamo vreme. I evo ga, ustali smo naspavani da zatvorimo vrata od kuće, da nam niko ne uđe. Aukcija se otvara u 3. Nešto me ne interesuje, ne verujem da će biti išta pametno. Sedi. I em gas, da proverimo. Vam, šta imamo? Molim vas, 140. Office mi je prljao, ali dobro, nikom nije briga. Šta imamo? Sam ja to upalio, žmigac. Da, kako se gas? Na K. Nije. Na Z. Nije. Ovaj se u mene zakuca bog. Okej, zanimljivo. Svetla po danu. Kaju. Ma koji ćeš? Gas. Ovo je mene. Punto. Njega ću nevjerovatno. Sada. Imali negde super. Ovo je najbučniji auto ispod. I volim to što su mi migacije. Nema supre. Okej, to je jeftinije. Možda da kupimo ovih
drugog BMW. O, major. Neki dobar nama i ovaj BMW, nećemo ga prodavati. Ajmo do cilj da skočimo. Opa, se čuje ovaj pesa, ljus, šuri, driftuje, ide. Opa, ajmo tim gas. Ide, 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 ide. Op, drift. Nekad njega tamo doći oko njega. Da vidimo, tablet i kamera. Ovaj američki, ovaj džip. Ovaj u sredini ne mogu da vidim, trči. U sredini je misteriozan, a ovaj drugi, u njega je nemoguće da se dođe. Ej, hoću da vidim šta ima tu. Nemoguće, bukvalno ne mogu da vidim. Ok, sigurno nije Supra, tako da me ne zanima. Nije moj problem. Ovaj auto se sam profesor parkira. Fair. Ajde bre, vozi. Idemo se, op, op, opa, opa, to se kaže, otvoreno, i ajmo malo da ga prebrišemo još, da li će da vredi 100.000, šta vi mislite ljudi moji, da li će da vredi ovo 100.000, ovo čudo 100.000, ne vidje se svaki dan, još pogotovo što je sa car marketa, tako da, ajmo se nadamo najbolje, još ljudi nema, niko nije došao, za sad, ali doći će, nadaj se. Nadajmo se, vrata su otvorena, mogu da dođu, auto je čist, koliko znam, koliko vidim, nema nikakvu prljavštinu, ima ovde, Mavaji, umjesto Havaji, dobro, čist je, sad je izuzetno čist, koliko vidim. Koliko imam XP? 224 od 250. Načekat ćemo se mi. Krov treba da mu se očisti. Čekite. Opa, to se traži. Da mu krov očisti. Mora i krov da bude čist, ne smije da bude prljav. Ako je prljav, onda će da bude veselo. Ljudi, pogledajte kakav auto vam nudim. Ajde, doći će neko, idemo preko puta vam. Sad će i aukcija u 3, ali dobro, nikog nije briga. Trči, skoči, tralalalalala. Da vidimo šta nam prodaje ovde, volan, samo volan. Ništa više od volana, really? Really? A, evo ga, ima i ovo. Ništa više, okej. Izvoli, hvala za $40, daću ovom beskućniku. Da, ne bude tužan. Izvoli. Eto ga. Dobar dan, gospodine, dobar dan. Vidite, najnoviji auto. Nije oštećen. 75.000, ja sam ga za toliko... 80. Može za 89. Može za 90.000. Eto, ako ćeš ga za 90.000. 89.000. Mogu i ja da bude negativa na tebe, druže, shvati. I ti mi nudiš skoro para za koliko sam ga ja kupio. A vi, gospodine, ako si low baller, znaš da ćeš izletiti odavno. Budi spreman na to. 85.000. Sa ovim čovjekom već mogu da pričam. Za 97.000. Ajde, prihvati tu dobru cenu.
Veri mi, nećeš se pokriti. To se traži. Mrš, ti bre, slotvore. Koliko je auto mogu onda da ide? Sigurno više. Nebitno. Web page. Dekoracije. A ništa, holds ništa, office. Znak, holds igen. 10.000 ovo košta, da izgleda lepše. I ovo, na primjer, da bi stavio 2.000. Pa. Hoće da go lepše, koliko to... ovo je dosta čistiji, dosta čistiji. Ali sve zavisi od cene. Da, sve zavisi od cene. Dobro, fair, fair. A ovo, na primjer, da pretvorimo ovo 5.000. Možda jednog dana, da budemo imali dosta, dosta više para. Market. Sve mi si sve ovo da stavim. Je li ovo 1000? 3 nule. Dobro. Ovo, ko što ti sve ovo po 1000? Ajmo daćemo. Daćemo pare za to. Dobro. Okej. Okay. Malo smo dekorisali naš car market. Ajmo još malo da ga dekorišemo. Ovo baš lepo izgleda. Nećemo puno da trošimo. Daćemo još malo para za dekoraciju. Ups. Zašto neće nigde? Iz nekog čudnog ra... Aha. Ajmo sad. Dekoracije? Ne. Stvarno? Možda... Aha. Ajmo sad. Evo, vela su vrata problem. Okej. Okay. Indesing. Market. Dobro, ovo ću da si nije. Ovo je jako lepo, ali 10.000 mi se ne daje za to. Ovo je lepo izgleda. I ovo da pretvorimo u plavo. Evo ga, renovirali smo malo i car market. Dosta smo para dali, više ne damo. E sad bi trebalo da kupimo nova kola za prodaju, to je za sljedeći bit. Ajmo sad mi po neka kola vamo. Brzo sad pun gas. Dobar dan, veseli momče, kako ste, 15.000 za ovaj BMW, ma može, evo ti, odmah, tako jeftin, tako dobar auto, op, nećemo da ga vozimo, možda ga budemo koristili za sebe, idemo na Town Truck 2, idemo sad, Rikvic, evo ga, to se traži, idemo dalje, potrebno Pumpić, dobar dan, dobar dan. Koliko? 28. Izvolite. Ko dobar dan? Tom Truck. Došao sam pokupim ono gvožđe što niko neće. Evo ga još jedan Audi, može i on dobro da prođe. 16.000, izvoli. Tere. Op. Stani bre. Tere u repair 1. To se traži i idemo u našeg BMW-a da bežimo kući. Ajmo se, Pungas. Pungas. Ding, ding, ding.
Tako da ljudi moji, to bi bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali onoliko koliko ja, ako jeste obavezno ostavite like, share i subscribe, a mi se vidimo u nekoj od narednih epizoda. Pozdrav!